Škola je sveto mesto, svetionik nauke i znanja. Ovim rečima počeo je svečani program povodom obeležavanja 60 godina ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Ona nastavlja tradiciju ekonomske škole osnovane davne 1956. godine i do danas je pretrpela nekoliko transformacija. Trenutno nudi 5 savremenih obrazovnih profila, a nastavni kadar koji čine kako stariji, tako i profesori mlađe generacije žele da njihovi učenici budu uspešni u daljem školovanju i životu. Mi želimo da svi naši učenici tako nešto ponesu odavde i da budu uspešni za dalje. Naravno da ćemo se truditi da što više radimo da poboljšamo uslove rada, školovanja za njih, znači i u materijalnom smislu i u smislu novih metoda rada, znači da im obezbedimo pravu odskočnu dasku za budućnost. Direktorka Dragoslava Mićić je između ostalog naglasila da nose veliku odgovornost i da će se i u budućem periodu truditi da odgovore zahtevima privrede i društva. U ime lokalne samouprave na jubileju je čestitao Željko Šolaja, načelnik društvenih delatnosti u Skupštini opštine Stara Pazova, naglasivši da su generacije profesora gradile ovu školu koja nosi ime velikog srpskog prosvetara. Iz nje je izašlo mnogo uspešnih ljudi. Prva naredba koja je pročitana kad smo ušli u školu, bilo je da smo obavezni da nosimo muškarci đačke kape sa oznakom škole i odelenja, a devojke su nosile kecelje i na reveru su imale, ili kape zimi, i na reveru su imale ovaj, takođe oznaku odelenja. Imali smo svake nedelje igranku posle podne, jer radilo se 6 dana u nedelji, prosto išlo se i subotom u školu, i ta igranka je trajala od 4 do 7. Ono što sam teo kažem da je toliko bilo to znanje koje su nam profesori davali, ja sam ekonomski fakultet upisao, prijemni ispit položio, bio tad 11. na listi, toga se sećam, samo čitajući one sveske iz ekonomske škole. Verujte da je ono što je najbitnije što ćete izneti iz ove škole jeste da postanete čovek. Generacija učenika koja u godini školskog jubileja polaže ispit zrelosti kaže da ih profesori uče da logički i kritički misle i zahvalni su im za znanje koje im pružaju. Ovom školom sam veoma zadovoljan i nisam pogrešio što sam pisao u školu. Dala mi je nekako iskustvo, pogotovo zbog praksi koje smo imali ovih godinama, u tim nekim preduzećima. Naučio sam dosta toga što će mi pomoći u daljem životu. Kroz ovu školu smo mogli da vidimo koliko je važno da ako smo kreativni to istaknemo, da ako imamo neke prioritete da će se to uvek cijeniti, da će se uvek truditi, da će se uvek ceo kolektiv škole potruditi da se sve naše želje ispune, tako da smatram da je ova škola jedan veliki, dobar i pravi izbor u mom životu. Povodom centralne proslave 60 godina postojanja škole, u kulturno-muzičkom programu su se nizale pesme raznih žanrova u izvođenju školskog hora i recitacije, a dramska sekcija je pripremila jednočinku o problemima nastavnika, nazirući tako u svet odraslih u koji i sami polako koračaju. A i tamo obrazovanje ne prestaje, ono traje do kraja života.